Kako ti komentarišeš uopšte sve to što se dešava u njihovoj porodici, Vujadina, Mirke i generalno tu čitavu priču? Komentarišem da je to, što se tiče porodice, jedna velika tragedija za porodicu, sve to što se desilo. Ali ne samo to što je bilo šta Vujadino radio, jer ja to nisam nikad video. To može biti samo priča, ali sav taj linč koji su doživjeli na društvenim mrežama i, moram da priznam, i medijski, mislim da to niko ne zaslužuje. Izgleda kao da su ljudi na društvenim mrežama jedva čekali da nađu krivca za njihove probleme i sve ono što ih je mučilo tog dana ili prethodnih 7 dana. Pa su se tako ostrvili na jednog čoveka koji je prvenstveno otac 4 dece, suprug, sin, brat, poznati fudbaler koji je završio karijeru, sportista na funkciji. Svi su to zaboravili u bilo kom trenutku. Samo je bitno da li je njega neka tamo namestila ili da li je travestit, da li je... Pa Vujadin je varao ženu javno, sećate se da je sve izašlo. Ne sećam se nešto da su ga osuđivali. Nego bratina je bio. Kako sad pravimo tako velike razlike? Da, ne razumeš? to si u pravu. Ja sam protiv svakog vida linča, protiv bilo čega, mislim, nisam se naravno oglašavao, ja se nikad ne oglašavam na svojim mrežama, meni mreže ne koriste za to. Niti sam se bavio samo za reklame kad plate. Javnim problemima, tako je da uzimam pare na to i to i da vide šta sam obukao.